Kasnije pola sata. Švico, draga, što se vrati? Eno. Hajde. Nek vide komšije koliki kamion zanese u garnituru. Kasnite, ljudi, kasnite, onda ja kasnim u stranku, stranka kasni s reformama, a sve zbog vas. Ajmo, je ovo moja garnitura? O, vidi mi fotelje. Ajmo, Enes Hadžetim Čumrović, prvi isprat i polako. Stranka je za ovo kešom platila, samo da znaš. Nemoj da mi okrzneš. Ako ne okrznete, bit će gore i stok i kolac. Halo, o, halo, gdje, o, vidi ga. Kasniš u polasku, laga na gasu, jel? Stigo TV. TV, hajde, hvala Bogu da je stigo, hajde. Hajmo. Ne zatvaraj, nisam uzeo portabel, nego LCD ogromni. Hajmo, hajmo. Samo ravno, ravno. Šta je, mahalušo, šta si blenila kroz taj penđer? Niko živ u komšiluku ne more prnut, a da ti to ne pronjuškaš. Baš ja nisam od tog posla. Eto, nisi. Pa ti si znala da je ona komšinica Mučelefa, ona što voli ljeti hodat po stanu gola, pa da je žena zatrudnila prije nek što je ona sama znala da je zatrudnila. Vidim, ovaj novi komšija vam doseljava. Ja, ovaj stan. Preko puta ovo. Fin, bogam čovjek, baš onako gospodin neki. Ma kakav god bio da bio, bolji je od onog što je bio. Bola nizete, kako ćeš tako? Tako je i samo tako. Hajde, ne srkleti me. Dosta mahalanja. Hajde po novine, vidi koliko je sati. Nisam ni vidio novina, moram pročitat. Šta moram, oglase one. Šifika. Hajde, oko moje. Oh, šta će ovo bit, mili Bože? Oko moje. Oko, oko. Hajde. Oko si ti moje. Pa gdje si vala oko? Šte bi ja bez one moje šefike? Što me nešto stomak muči, majko mila. Osjeti se. Jesi ja tebi rekao da složiš ove CD-ove? Jesi ja složio. Složio si? Ja, složio. Da vidim kako si složio. Elvis Presley. A unutra... Elvis Costello. Ja. Da vidimo dalje. Elton John. Jeste. A unutra Olivia Newton-John. Jeste. Dobro, Dino. Ricky Martin. A unutra Leo Martin. Pa ja. Pa ja složio po prezmenima. Ti da si rekao da ja složim po imenima, ja bi složio po imenima. Ovako ja složio po prezmenima. Šta sad? Opet Dino kriv, jel? Po prezmenima? Ja, po prezmenima. A kako si onda složio bendove? Pa, najnormalnije po bojama. Kako? Pa, Pink Floyd, ružičasti omot. Deep Purple, ljubičasti omot.
Bilo dume bijeli omot, plavi orkestar, plavi omot, crvena jamka, crveni omot i sve tako. A gdje si stavio Dinu Merlina? Njega sam stavio u omot od Dine Dvornika. Skinite noge sa miksete! Što želiš ti? S tobom nikad nije dosadno. Zdravo, narode. Ivana. Pomozi. Pa zar ti nisi na moru? Ama, trebala sam biti na moru. Ali, komšinica koja je trebala da mi pričuva ogledalce dobila gripu. I kako ću sad ženi ostaviti pored gripe i ogledalce? A što je lijep kanarinac, kako se zove? Nije kanarinac, nego papagaj. Zove se ogledalce. Ogledalce? A što je lijepo ime, ogledalce? A vidim, nešto je smiješno tu. Sad ćeš da čuješ zašto se zove ogledalce. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi, najljepša žena na svijetu, ko je? Ivana, Ivana! Ivana, Ivana, Ivana! Taram! Bravo, super! Eto, vidiš da priča, znači nije papagaj, nego je kanarinac. Dino, kanarinci pjevaju, a papagaji pričaju. Eto, mene ste našli. I šta sad, hoćeš Ivana da ti ja pričuvam ogledalce? Faruk, ti si mi jedino rješenje. Meni autobus ide za 20 minuta. Faruk, molim te, molim te. Pa Ivana, pa čemu služe prijatelji? Jo, divan si. Ništa nije teško, vjeruj mi. Daš mu malo ovih sjemenki jednom dnevno i naspiješ mu vode, eto, svježe i to je to. Dobro, ti se samo fino provedi na moru i čuvaj se da te bura ne probije. Ćao. Ćao. Pa jesi ti vidio što mi uvali ovu kokoš? Odo kući. Opet me pricnuo. Kleti kuća, ja ću spremit ove CD-ove. Dino, CD-ove, ne diraj. Nađi sebi neku drugu zabavu. Je li jasno? Eto. Ne zna Dino Mehmeda Mujkić šta je kanarinac, a šta papaga. Gluho bilo. Boga me ovo je ljepopit. Ajmo mi, Šefikica moja, vidjet šta ćemo danas gledat na televiziji. Ali prvo da vidimo ko to neće gledat. Umro je Jusuf. Ševalin Jusuf. Gavran Kapetanović, jel? Je Ševalina. Mlad nije imao ni 30 godina. Čekaj, Jusuf je preko 90 imao. Jesi to ti kažem. Nije bio stariji od mene ni 30 godina. Mlad čovjek. Halo, ko smeta? Ti si Milanić. Šta ima? Pa jesam malo popio. Pa znam, vala, znam da je umro, evo, sad sam pročito. Nego, reci mi, ti si mu komšija, očeg je umro. Od gripe! Pa ko danas više umire od gripe, moj si Miloć. A šta? A tipično. Hajde ti vidi kad je dženaza, pa ćemo skupa na sahranu. Hajde zdravo. Što kaže, jel se napatio? Što ja znam je se napatio, ko da sam ja s njim umiro. Kaže, čovjek umro od ove gripe. A jesu ti virusi, munavci, počeli mutirat. Pojeto mladi ljudi počeli umirat od gripe. Evo sad sam baš čitao, vidio ovde ova u Kini. Ptičija gripa. Pa ne misliš da je njega ta ptičija safatala? Ništa ja ne mislim, nego gledaju stvari onako, meni je to sve sumnjivo. Ko je? Ma ima tu neke koincidencije. Kakve? A reci kako se zvao Jusuf? Jusuf. Ma kako se prezivao? Gavran Kapetanović. Eto vidiš, Gavran Kapetanović. Gavran je, ko što znamo, ptica. A gripa je, ko što znamo, ptiče. A babolan ovde umiru u novinama ovi Kinezi ko muhe.
Sumnjivo da Bog kaže. A ja šta, moja šefika? Sumnjivo? Pa bi ovi virusi postali lopovi. Sve je to mutiralo. Baš da vidim šta je u Kini. Ljudi moji. Obliš! Aj! Šta ti je to, crna šefika? Pile pečeno. Nosi mi to! Nosi od mene! Šta ti je, Balon, šta mu fali? Oma nosi kad ti kažem, neću pirutnine u kući, ili jasno? Pa šta ću sad s ovim? Šta ću, šta ja znam, šta ćeš raditi, šta hoćeš bati, pojedi. Ali sve iz frižidera povodi. Sve šta je letilo ima da iz frižidera leti. A ja ti jutro skupila onu pileću što voliš. A na koju pileću? Ima da mi vari kinom. Hoćeš ti iz frižidera, jesi me razumila? Hajde, nosi. Evo gripa. Jarane. Moram u halu, a vodu ću ti poslije. Ljudi moji, šta je ovo prazan frižider? Mene ne pitaj. Evo ti ga. Naredio da sve pobacam. Jesam. Sve što leti, ima da mi leti. Iz kuće. Što, Bolan Deni? Šta, Bolan, koji kakav si ti, doktor? Jel ti znaš, jesi čuo za ovu tečiju gripu? Jesi čuo? Jesam, ali kakve to ima veze? Ima veze! Piletna više ne ide u moju kuću! Embargo! Uvodim na sve leteće! Izete, da ti objasnim. Hajde objasni ti, da ti spametam. Termički obrađena piletina nije problem. Svi virusi već na 60 stepeni su kvrc. Eto, jesam ti rekla. Debe, nisam ništa pitao. Opasno jedino ako dođeš u kontakt sa živom peradi. Recimo, imaš kokošinjac ili držiš patke. Guške! Guške držim! Šefiku tebe i onog tog blentavog čaču. Nemate pojma! I šta sad da ja jedem, ha? Jedi što hoćeš, jedi travu, jedi ovaj čep, govna jedi. Ali piletina više u moju kuću ne ide. Ili jasno? Jasno! Ide malo prileć. Bacila me ova rakija. Koje vrata suzio? Šta ću ovdje gleda na fakultet? A šta ću ti, dragi Damire? Eto, uzmi kakav sendvič usput, ne znam. Hajde, vidimo se. Hajde. Jebem ti mobitele. Ne daju čovjeku da se pošteno istovari. Alo. A Ivana, ti si? Nemoj ništa da brineš. Ogledalce je dobro. Jesam, dao sam mu da jede. Daću mu i da pije vode. Samo slušaj, Ivana, moram nešto hitno da obavim. Ma nije važno šta treba da obavim, onaj. Ali čim to obavim, ja ću mu dati vode. Dobro, Ivana, ajde, zdravo, zdravo, čućemo se. Ja, da mi je bebu ostavila, manje bi se sekirala. Šta je ovo? Govno je umrlo u meni. Jebote, da nije počeo rat. A šefika, pobogu si, šta je ovo? Ne znam, Faruk, dragi, neka pucnjava u dnevnoj. U saklon! Svi u saklon! Zovi cijelo Sarajevo u zaklon! Izete, Bolan, šta ti je? Kakav zaklon? Od čega ja da ne bio u zaklon? Invazija! Napada ptičja gripa, a ja mislim da se je ubio. Pa koga si ubio? Ma jesi ti normalan? Idem tamo, sine, prileću u sobu.
I odjednom vidim, zatvorio me u kavez kondor! Ma kakav kondor? Ma ima u krilima jedno 2 metra. A izete, bolan, pa nisi valjda pucao u ogledalce? A ma kako u ogledalce? Pucao sam u zelenog kondora! Ti nisi normalan, pijana budalo! Sine! Beži tamo, sine! Jao, majko mila! Kreten upucao ogledalce! Žeste! Jeste! Čuo sam ja tebe. Ja spašavam živote, a ti se brineš za špiglo. Jeblo ti špiglo. Pijem ti, evo je. Jo, kreten je skroz poludio. Ko je sad navalio, majka? Dobar dan. Ja sam vaš novi komšija. Doselio sam danas tu preko puta. Dobar dan, komšija. Znate, imamo nekih malih problema i nije sad vrijeme, dođite kasnije. Komšija, molim vas, komšija. Meni su rekli da je ovo miran kvart, molim vas, ja danas prvi dan doselim i odmah čujem neke pucine i to tu kod vas. Komšija, to se vama pričinjava. A ne, fino sam čuo, nisam ja jednom bio na svadbi i ovo je neki veći kalibar. Ma, to je televizor. Malo smo jače živnuli televizor. Televizor, znate. Sram vas bilo, komšija, ja sam mislio da je počeo rat. Rat! Planetarni rat napadaju! Ko napada? Evo i atirirali! Ma izete, bolan, šta ti je? Reka, pusti ga! Ko atirira? Ko atirira? 2 crna goluba! Druže, drži osipnicu, ode ja po haubicu! Komšija, što se ovo dešava? Ja sam kadar, Stranka će za mene sve da plati. Ma komšija, nije to ništa, to se... Tata malo igra rata. E vi mislite da sam ja lud, jeli? Sad ću da zovem ministra MUP-a, inače mog dobrog prijatelja. Zovi koga hoćeš, čovječe. Pusti me. Pusti me, molim te, pusti. Pusti me, čovječe, usrah se! E vićeš za ovo! Razvježale se, vide, nema s Izetom Fazlinovićem se zancijen. Jebim ti, život. Šta je? Nešto, Marija, nešto kontam. Čuj, ti? Juče sam bio u onoj videoteci. Uzmu neke filmove, kon to gledat, znaš. Znaš kako to ne radi? Ti tamo uzmeš 3 filma, kontaš. I 4. ti je automatski džaba. Ja, i? Pa ništa, kon to... Da i ti ovdje uvedeš, eto, kad ovako neko pojede 3, pita da mu je 4. džaba. Me jedino, majke. Dobro. Vam predlažem. Dino, tebe trebam. Što je bilo, šef? Kako je ogledalce? U tome jest problem. Ogledalce je umro od kratke i neizlečive bolesti. Ivanin papagaj. Nije bolan papagaj, nego kanarinac. Šta vam je svima? Dobro, ajde, Perad. Ivana će poluditi, ti njega vodio veterinar. Marija, nikakav veterinar tu ne pomaže. Takva bolest. Raspao se na paramparčad. Čak ni perka nije ostala za DNK analizu. Pa šta ćemo sad? Vidi, imam zadatak za tebe. Pravac u biblioteku. Daj, majke, šta ću ja u biblioteci? Kako šta ćeš? Uzmi 3 knjige i 4. ćeš dobiti džaba, ajde. Ma ne mogu. Slušaj, Dino, evo ti Damirova članska karta i nađi mi neku knjigu o papagajima. Dobro, ali šefe... Ma nemoj mi, ali šefe, i molim te, neka knjiga bude sa slikama. Dobro. I to sa slikama u boji. Dobro! Ej, vrati mi taj tanjir poslije. Marija, daj mi taj telefon. Hitno je. Počekaj malo, ako je tako hitno, što ti nisi zvao od svoje kuće? Ovdje mene nabijaš račun. Ja, Marija, da znaš kakva mi je ludnica u kući.
Dobro, ajde ovaj put, ali nemoj se navikavati. Samire, Rođo, Faruk je. Hitno mi trebaš. Ama kad vam kažem, jedan stari trči po kući s puškom, puca ko lud. I ja odmah zvao ministra unutrašnjih poslova, inače svog dobrog prijatelja. I on je odmah reagovao. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Fazlinović. Da, kako vam mogu pomoći? Imamo prijavu da ste vi... Nama treba stariji Fazlinović. A, vama sigurno treba Faruk. Nama treba stariji Fazlinović. Da, da, a gdje ga možemo pronaći? On vam je dole u kafani San Remo. Nema 10 minuta kako je otišao. Aha, dobro. Pa eto, dole ćemo ga potražiti. Hvala najviše. Doviđenja. Ko je? Ko je bio? Policija traže starog. Šta je? Opet napravio neki belaj. Pojma nemam, s policajcem bio je ovaj novi komšija preko puta. U žuci mu žarilo! Dok ja ovdje vodim obrambeni rat protiv agresorske perade, on pravi belaj po komšiluku. Stvarno, što radiš s tom pušketinom ovdje? Sine, djedo spašava vaše živote. Ko će? Ko će ako neće neko drugi? Šta je? Ture. Pa če je do sad majke ti? Evo ga. Jao što je poblijedio. Šok je to za njega Farku prvi put u životu sam u biblioteku. Pa če si ti majke ti do sad? Jo, šta je ono na kuće? Šta je Bolandino? Ona biblioteka, pa ko Bolan čita onolike knjige? Šta sam ti rekla? Šokirao se načisto. Pusti to, jesi našao? Jesam, evo. Pa evo ga. Evo ga, isti onaj Ivanin. Ona biblioteka, pa to nije normalno. Pa to su labirinti knjiga. Što je najgore, kad sam našao knjigu, 2 sata mi trebalo da nađem izlaz, e. I mora da si ponovo ogladnio, jel? Evo ga, evo ga. Psita Kula Eupatrija na latinskom, a na našem Veliki Aleksandar. Šta je va, Fark? Možeš ti kakvom dobrinom zvati? Vazda kod tebe neđe gori nekakav problem. Samir je došao si u pravi čas. Vidi ovog papagaja. Veliki Aleksandar, da nije Srbin. Moraš mi nabaviti jednog, ali da bude isti ovaj. Isti? Plinuti. Poznam jednog frajera što drži te tice i te guštere i... Ma ja znam da ti znaš svakog čovjeka ovog grada. Samo da ti kažem, dragi Faruk. Ako hoćeš istog papagaja, ovo ti nije ispod milju maraka. Ma, Samir, nek košta šta, košta, samo mi pod hitno nabavi jednog. Biće. A ja pod hitno odo u halu, ti me sačekaj. Jadan far, usta sa ko grlca, čita Boži dan. Kod ovi moji Fazlinović, a vas da nešto naopako. A vi ste neki rod, jel? Faruk ja. Pamiđić je bolan. Od dva brata djeca. Daj meni kafu, Marija, šta ti popiti? Zvrk bureka. Zvrk? Bureka, pola krompir, pola mjesu, ako nije problem. Evo, sve luđe odluče, majke moje. Čuj ti, Faruk, od dva brata, djeca. Ali tu ste negdje godinama, ja? Ma ja, stari od mene 6 godina, 7 godina stari od mene. Samo prispavao pola života, pa onako zategnut malo. Ide kafe. I burek. Ko je od vas Fazlinović? Dobar dan. Ja sam Fazlinović, samo ja nemam veze s onim u subotu. Te suncobrane su oni kolima prenosili, evo Dine, zna. Ja stvarno... Nije ovaj. Liči na njega, ali treba nam stariji. Dobro, dobro. I gdje je taj stariji? A vi Faruka tražite, evo Faruka od toaletu ima neke stomačne probleme. Hitno je otišao, hitno će se vratiti. Dino, mi smo se dogovorili, ili tako? Mali je super talentovan. Doviđenja, drugovi. Hvala na piću, e. A šta bi sa Samirom? Gdje ode? Jeste li vi taj stariji Fazlinović? Da, ja sam. Komšija, u čemu je problem? Nije ni ovaj, treba nam još stariji. A vi tražite Izeta? Što je ovo pobogu? Koliko ima vas, Fazlinovića? Treba nam onaj što je trčao s puškom. A, u tome je problem. Vi tražite moga tatu, a tata je kod kuće. On je kod kuće. Kod kuće, što je tu čudno?
Čekaj, čekaj, hoćeš da kažeš da je onaj Fazlinović što je meni otvorio vrata tvoj otac? Pa ja ne znam ko je vama otvorio vrata, samo znam da je tata kod kuće. Ej, znate šta? Prosta više ove zajebanci. Imam ja preča posla. Molim vas, tražim lutog starca koji je trčao po stanu i pucao iz puške. Ti više ni jedne. Kad se sam sa sobom dogovoriš ko je i gdje je pucao, onda dođe i podnesi tu prijavu. E, bit ćeš za ovo. Ministar MUP-a, inače moj dobar prijatelj. Komšija, komšija, ma nije to ništa strašno. Tata se malo igra rata. Malo se igra rata s puškom. A šta kad se puno igra rata, uzme haubicu, jeli? Marija. Reci, Dino. Nešto kontam, ovo mi je bio treći burek danas. A može četiri džaba. Jo. Pa to, isti nema govora. Pljuno ti čovječe, pa Samir je maher, rekao sam ti ja, svaka mu čast. Ma dobro smo prošli, Ivana, može svaki često. Zdravo, dječaci. E, zdravo, Ivana. Kako je bilo? Super, pričat ću vam poslije da vidim moje ogledalce, drago. Ma zdravo, dušo moja. Ma jel te pazio ovaj Faruk? Ha? Jesi pazio Faruk, moju ptičicu? Pazio sam ga ko da mi je rod rođeni. Jest, ja svjedok bio, eto. O, dušo, draga. A jesi li ga dobro hranio? Ivana, hranio sam ga 5 puta na dan. Jeo kanarinac ko kondor. Sve ja gledu. Pa pagaj, Dino. Ja. Nešto malo ko da mi je smršao. A to? Ja? To je on tebe poželio, Ivana. Pa znaš kakva su perad, kako se vežu za vlasnika. Perad, jel? Ogledalce moje, ma da te pita, Ivane, si zaboravio ti ko je najljepši na svijetu. Ko? Imaš dobro sise! Imaš dobro sise! Imaš dobro sise! Imaš dobro sise! To on malo halucinira. Lagi, kararinac, lagi. Dobotama, rabotama, rabotama, rabot, sizdimil, zdobot, bim. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se boli. Dobotama, rabotama, rabotama, rabot, sizdimil, zdobot, bim.